Da li možeš da mi nabrojiš 10 država koje se graniče samo sa jednom zemljom kopnom? Portugal, Dobro. Danska, Danska, tako je. sad moram po mapi da idem skroz, ali mnogo je zeznuto. Singapur, Ne, mislim da se on graniči s više. Mijanmar, Ne. Ajde, vrati se u Evropu. Vatikan, Tako je. San Marino, Tako je. Ajde se vratimo na ostrvsku, jednu veliku zemlju. Irska, Tako je i, logično, Velika Britanija. tako je UK, da. UK, da, United Znači već si na 6. Dobro. Ajmo malo u Ameriku, brate. Ajmo Kanada, Tako je. Ali pazi, ostala ti u Evropi još jedna mala. još jedna, Andora, ne, nije ona, ima Nije, dve. ima 2. Graniči se samo s Francuskom. Kneževina je. Monako, Monako. I ajde ti još malo bravo. da ti još malo pomognem. Južna Koreja, Bravo, bravo. Tako je. Još jedna ti je ostala. Pitao si mi već jednom to. U Africi. Lesoto. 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 Da, bravo. Jel to bravo. to, 10? To je to.